pa. Nema pojma o fudbalu. Bravo, nema. Drago. Draganče, kralje. Ne znam ničemu. Pa to je to, šta? Dobre, istina, zato sam došao nešto naučiti. Ne znam što oni gledaju da ja znam o nogometu, ja nemam pojma. Ne znam ništa. Ne znam da sam živio. Pa boga mi ne. Pa boga mi ne. A on nas može... Karinđat. Guza. Ko je to neki karinđo? Opet, evo ga. Halo. Halo. Bratko. Šta trebiš mi? Ti nemaš pravo u Green Bay 3 godine da se sudiram. Šta se pravi sa tu neki, ono, normalan kad se sudiram? Ma puši kuras Pederu. Ali pa se tebe ovaj ovaj nekako se glumio. Puši kuras Pederu. Ma slušaj, evi ga. Puši kuras, ne veći no. Ja sam u Green Bay 3 godine, a pedofile izlazi svoj kuće već 20 godina. Ma daj, puši kuras Pederu. Romano i opet. Romano i pedofile. Ovo je veliki, tvoje mali, ajde, Pederčino. Peder Rujan. Ništa ovaj. Kako si ga sjepa sad, jeba? Gotovo. Gotovo, ja je spustio strano, bratko jeba si mu majko. Ma ovo si kuđe. Nema ti ova gradonačnika, mora da piše ovaj testament. Piše on. Testament za bunkere. Ostavljam bunkere.